da ih pobedite u Portugalu. I kao što vidite, ja nemam strah od toga ako bude drugačiji rezultat i onako će svi mene da napadaju. Vi lepo tamo srećno otputujte, pobedite ih tamo, obradujte naroda. Ja sam došao vama da kažem koliko poštujemo vaš trud, rad i izgaranje na terenu. U dogovoru sa vladom Srbije izdvojit ćemo za vas kao dodatnu premiju ukoliko ih pobedite 1 milion evra da možete da podelite. I to je samo da vidite koliko je za Srbiju važno da ih tamo pobedite. Ja ne umem da vam kažem idite tamo i igrajte, ja vam kažem idite i pobedite ih, a mi ćemo da poštujemo kakav god rezultat da bude, ukoliko se budete borili i dali sve od sebe, a mi znamo da ćete to doraditi. Mnogo nam znači ova utakmica, pobedite za naš narod, pobedite za našu zemlju. Hvala vam se. Hvala. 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 Hvala.